Kakve su nam misli, takav nam je i život. Apostol Pavle kaže, ti kažeš da veruješ, ajde pokaži svoju veru od svojih dela. I satana veruje pa drhće, ali se protivi, protivi se svakom dobru. Mnogi ovde na zemaljskoj kugli smatraju sebe nevernima, ali kad bolje razmislimo o nama samima, vidimo da ne postoji ni jedno razumno biće na zemaljskoj kugli koje ne čezne srcem za životom i za apsolutnom ljubavlju. Apsolutna ljubav se ne menja, ona traje do veka. Mi svim srcem čeznemo za apsolutnim dobrom, za apsolutnim mirom. U stvari, mi svim srcem čeznemo za Bogom. Bog je život, Bog je ljubav, Bog je mir, Bog je radost. Mi srcem čeznemo za Bogom, a mislima se protivimo Bogu. Sata naveruje, pa drhči, ali se protivi. Isto tako bezbožnik безбожник, bezbožnik, nego je protivnik. Dakle mi srcem čeznemo za Bogom, ali mu se protivimo. Naše protivljenje neće naškoditi Bogu jer on je svemogući, ali hoće naškoditi nama samima. Misli, raspoloženje, želje rukovode našim životom. Kako im se mislima bavimo, takav nam je život. Ako su nam misli mirne, tihe, pune ljubavi, dobrote, plemenitosti, čistote, onda je i u nama mir, jer sve mirne misli daju unutrašnji mir koji zrači iz nas, jer su naše misli mirne, tihe, pune ljubavi i dobrote. Ako u sebi nosimo negativne, paklene misli, onda je i naš unutrašnji mir razoren. Sveti oci o mislima kažu: Koje god o razara mir i od koje misli nemamo mira, to je od pakla i treba je odbaciti i ne prihvatiti. Mi treba da se trudimo za svoje dobro, da se u nama učvrsti mir, radost, ljubav božanska. Otac naš nebeski želi da njegova deca imaju njegove božanske osobine, dok smo mi puni ljubavi, mira, radosti, utehe, istinitosti, plemenitosti. Gospod, a i svi mi želimo da budemo krotki i smireni, jer ona duša koja je krotka i smirena, ona zrači plemenitost i dobrotu. Takva duša i kada ćuti, emituje iz sebe uvek mirne, tihe talase pune ljubavi i dobrote. Takva se duša ne vređa kada je vređati grdite, Možete da izudarate, a ona vas žali što se tako mnogo mučite. Takvi su malobrojni na zemaljskoj kugli, ali zbog njih sunce greje i Bog nam daje blagoslov da živimo, da imamo sve što nam je potrebno za život. Mi treba misleno da se izmenimo. Vidite i sami kako mi u porodici stvaramo harmoniju ili disharmoniju zavisno od naših misli i želja. Ako je domaćin u kući mnogo opterećen brigama i mislima o nekoj teškoći, on tim mislima stvara nemir, ne samo sebi, nego i celoj svojoj porodici. Svi su u kući utučeni, nemaju mira niti utehe. On, kao domaćin, treba da zrači dobrotom, pa da se iz njega emituje na sve ostale u kući. Takav smo mi misleni aparat. U svoje vreme nisam znao da čovek ne sme vređati svoje roditelje, ni telesne, ni duhovne. Mi ih ne smemo vređati ni svojim mislima. U svoje vreme nisam bio svestan da vređanje donosi teške posljedice za sve nas. Ja sam mnogo stradao zbog toga što sam svoga oca mislima vređao i sada ne mogu da se nakajem zbog toga. Moj otac je bio miran, tih, krotak čovek, neverovatan dobričina. U svome životu nikada bolestan nije bio jer je uvek imao unutrašnji mir, pa su mu i organi radili bez opterećenja. Ceo svoj život posmatrao je kao predstavu, kada ga neko vređa nije se vređao, bio je miran i tih. Ja bih bio sretan da sam njegovih karakternih osobina. Mi smo muškarci većinovno majke, dok su ženska deca na oca. Ljudi ne znaju zašto to tako biva, da se u jednoj porodici rađaju devojke, a u drugoj muška deca. Ljudi to ne znaju, nemaju pojma, a gospod nam je pokazao kako to i zbog čega. To mnogo zavisi od krvne slike roditelja. Ako su im krvne slike slične, bivaju deca i ženska i muška, ali ako je majčina krvna slika jača, onda se muškarci rađaju – Ako je očeva krvna slika jača, rađaju se ženska deca. To se može na mnogo mesta videti. To se isto može videti preko pčela. Pčelari dobro znaju da se matica jednom u životu pari sa drugom, koja ugine nakon parenja i ona u sebi nosi jaja. Dokle god u sebi ima seme i jedne i druge strane, rađa i radilice i trutove – Nakon dve godine pčelar mora da je odstrani jer nosi samo trutovska jaja, samo muškarce, nema radilice. Vidite, na mnogo mesta gospod nam otkriva zašto se rađaju i muška i ženska deca. Bog nam sve otkriva, ali potrebno je malo razmišljanja jer mnogo je šta tajno i mi ne umemo da shvatimo. Od naših misli biva dobro ili zlo, mir ili disharmonija u porodici, I oni koji su pobožni žele uvek da budu dobri i mirni. Oni se trude, ali brige zemaljske često puta opterećuju čoveka. Gospod je sve naše brige uzao na sebe, jer mi sebi pomoći ne možemo, već samo komplikujemo stvari. Mi sada u našoj zemlji pa i u svetu beremo plodove naših misli i želja. Nisu nam dobre želje, nisu nam dobre misli, ne može ni dobar plod da bude. Potrebno je da se pokajemo, da izmenimo život. Pokajanje nije samo da odemo kod sveštenika, već je potrebno da se duša oslobodi te misli i depresije u koju je upala zbog krivudavih linija u životu. Pokajanje je izmena života, okretanje prema apsolutnom dobru, ostavljanje negativne strane. Toga slabo ima i kod pobožnih i zbog toga stradamo. Kada bi se naš narod pokajao, ne bi doživljavao ovo stradanje sada, jer mi sami svojim željama i mislima komplikujemo sebi život. Ja to pre nisam znao, ali sada vidim da sam kriv za sve i te kako sam kriv za sve. Ja sam se čudujao da su sveti oci sebe smatrali najgorim od svih ljudi. Dolazila mi je jedna devojka. Majka i otac su i lekari, a ona radi u akademiji. Bila je u manastiru Vitovnici 1963. godine, pa me je pitala mnoge stvari. Ja vidim da je ona mnogo ožalošćena na majku. Oca je mnogo volela, a majku ne. Kada sam je pitao zašto, rekla je da majka nije želela čerku nego sina. Ona ima starijeg brata, Ali je otišao u Pariz da živi. Ja sam je molio da ne ratuje sa majkom koja ju je nosila u utrobi, rodila je, odgajala. Otac joj se već upokojio, majka ostala u dovica i ona je jedina uteha svoj majici u životu. Ona je u manastir bežala dva puta i otac joj je vraćao. Rekao sam joj da ne žalosti roditelje, da pretrpi jer se monahinja može biti i bez uniforme. Gospod ne traži od nas uniformu. Gospod traži da naš život bude dobar. Klemenit, monahinja se i u Svetu može biti. U Rusiji ima dosta monaha, monahinja i sveštenika koji ne nose uniforme jer je zabranjeno. U Rusiji je mnogo izražen duh pobožnosti. Doće Gospodi kod nas. Samo moramo da se molimo od srca Gospodu da nam pomogne jer smo se mnogo ohladili. Naša vera treba da poraste. Ona raste postepeno i biva jača i jača. Kad se pomolimo od srca, Gospod će nam učiniti jer on je Bog svih nas, roditelj naš, i zato treba da ojačamo molitvi. Treba da budemo jednomišljeni u našoj državi, i ako to postignemo, nećemo imati neprijatelja. Kada posmatramo istoriju izraeljskog naroda, vidimo da ih je neprijatelj pokoravao svaki put kada odstupe od gospoda, ali im je gospod uvek pomagao kada bi osetili iskreno pokajanje. Gospod je sa nama uvek. Mi gradimo naše političare koji su na vlasti, ali oni su naša deca. Mi stari smo krivi, a ne oni, jer im nismo pružili životni primer da se ugledaju. Mi smo slika svojih roditelja, slika starijih, a od njih nismo imali mnogo šta da vidimo. Mi stariji smo krivi jer nismo decu uputili pravim putem. Mi stari treba iznova da počnemo od sebe, a ne da s polja popravljamo druge. Sveti oci kažu da treba sebe da ispravimo, da se spasavamo, pa će se mnogi od nas spasiti. Treba da se potrudimo da budemo dobri, uvek mirni, tihi, da svugde osjećaju mir i tišinu iza nas. Sami smo videli da mi svojim mislima možemo da privlačimo sebi ili da odbijamo od sebe. Treba da se izmenimo, da nam vera ojača i da se onda potrudimo. Sveti oci su mnogo objašnjavali o umnoj molitvi kako treba upravljati um i srce. Sveti oci kažu da treba da se potrudimo da nam svaki posao, svaka misao, rad, da sve potiče od srca, jer se srcem osjeća, a ne glavom. Glavom se misli, a kad sve iz srca počne, onda je to koncentracija svih umnih sila u srcu. Kada se molimo, to radimo iz srca, jer je gospod, gospod srca. On je centar života svakog živog bića. On je pokretač života i ne treba da ga tražimo na nekom drugom mestu. On je tu i očekuje da ga prihvatimo i da mu verujemo. Malo vere imamo u gospoda, malo poverenja. Kada bi imali toliko poverenja koliko imamo u svoga prijatelja, kada ga zamolimo da nam nešto uradi, kada bi imali toliko poverenja, ne bi mi i naša država toliko stradali. Misleni haos kod nas i u našoj državi dolazi od naših misli, Mi smo ti koji stvaramo disharmoniju misli i kada bi naši političari bili isto mišljenici, ne bi bilo ovakvo stanje. Mi nismo svesni da je u nama božanska energija, božanski život u nama. Svaka jedinka kao božanska energija, kada se ujedini sa ostalima, stvara ogromnu snagu i neprijatelju toga beži, jer je tu harmonija, a tamo disharmonija. Kada bi se naši političari ujedinili, mi ne bismo imali neprijatelja. Onda neprijatelju ne vredi ni oružje, ni vojska, ništa. Mi smo biće od gospoda darovano, ali ne umemo da živimo kako treba i stvaramo pakao u sebi i oko sebe. Vladika Nikolaj je pričao kako je jedan sveštenik stalno tražio premeštaj u drugo mesto – Na taj njegov zahtev vladika Nikola je odgovorio. Oče, drage, volje bih te premestio gde god hoćeš, ali samo kad ti ne bi samoga sebe tamo nosio. On još kaže: Ako čovjek sam sebi ne naškodi, ne može pa ni sam đavo. Nama je Gospod sve darovao i na nama je da budemo dobri. Ukoliko mi obraćamo pažnju na negativne osobine pojedinih ljudi koji nam se obraćaju, ne možemo imati mira i pokajanja. Zašto Gospod naređuje da neprijatelje svoj volimo? Nije to radi njih, nego radi nas. Sve dok mi zadržavamo u sebi misao o uvredi koju su nam naneli neprijatelji, prijatelji, rođeni, bližnji, mi nemamo mira i spokoja i živimo u paklenom stanju. Treba se osloboditi od toga zla, izbaciti ga kao da ništa nije bilo, oprostiti sve. Upravo zbog toga roditelji moraju mnogo da trpe u životu i u porodici među decom. Mi sad grdimo svoju decu, a nemamo pravo jer ih nismo uputili na pravi put. Pisala mi jedna lekarka pismo u kome kaže: "Ja i moj muž, koji je takođe lekar, imamo jednog sina. Sin je već troja kola upropastio, hvala Bogu što je ostao živ. Sada traži da mu opet kupimo kola, a mi nismo u materijalnoj mogućnosti. Kad dođem sa posla, on od mene i od oca nasilno traži pare. Šta da uradim? Kako da rešim taj problem? Ja sam joj na to sve kazao da nikoga za to kriviti ne može, jer je sve njihova krivica. Imaju jednog sina i činili su mu sve po volji još od malih nogu. Dok je bio mali i moje male prohteve, sada je on veći i prohtevi su veći. Jedino što im je preostalo sada je da mnogo ljubavi i pažnje posvete svome sinu kako bi on došao sebi i shvatio da mu roditelji žele sve najbolje. Drugog načina nema. Vidite kako mi svojim mislima i željama možemo popraviti svoj život i život bližnjih, pa vam želim da takvi budete. Oprostite, ja sam skrenuo sa prave teme koja je bila, ali eto, ono što imam u sebi, ono iznosim. Jer svako iznosi ono što ima u sebi i želim dobro svom narodu i celom svetu, jer monasi su za to. Jednom su me pitali šta znači to biti monah velikos himnik. Odgovor su dobili od Presvete Bogorodice. Molitvenik za ceo svet. Onej ko se moli Gospodu da Gospod spase ceo svet. Naša je dužnost da se tako molimo iskreno za sve, da Gospod svima podari mir i radost. Hvala Bogu zbog smirene, krotke i bezazlene dece, zbog koje nam Gospod i daje blagostanje. Hvala Bogu, naša je zemlja na umerenoj klimi pa se sve može proizvoditi. Predeli u Sahari, Palestini, na istoku dobijaju kišu samo zimi, ali oni se trude, a nama je Gospod dao sve dobro i blagočestivo pa da budemo dobri. U životu naša vera postepeno raste, ono prvo saznanje dobijemo od roditelja u domu, pa se posle uveravamo da Gospod razmišlja o nama, i ne gleda ko je ko, nego gleda na naše srce. Gospod gleda na naše srce koje njemu apsolutno pripada. Pogledajte one koji su u braku. Svi oni koji su u brak stupili bez blagoslova roditelja ili su bili prinuđeni na brak, takvi nemaju mira i uzaludna im je njihova ljubav. Vidite kolika je vlast i telesnih i duhovnih roditelja. Mnogo puta sam čuo da telesni i duhovni roditelji govore upravo ono što se sa decom zbiva. Jednom sam se začudio da je jedna majka koja je pobožna i otac da su ubili sina mislima. Taj njihov jedinac, sin, dete pobožno, iz mladosti vaspitan u tom duhu, bio je prosto kao anđeo. Imao je neverovatnu dobrotu koja se ne zamisliti ne može. Jednom prilikom došla mu jedna devojka iz njihovog mesta da ga zamoli za pomoć. Naime, ona je zatrudnela sa nekim čovekom, pa sad moli ovog mladića da je oženi, jer su joj roditelji i braća strogi i kad primete da je trudna, ne preostaju joj ništa drugo nego da se ubije. On je pristao na to da potpišu taj bračni ugovor, pa kad se porodi kad dete prohoda, on će svojim, a ona svojim putem. Kako je to bilo malo mesto, sve se brzo pročulo, a njegova majka ovo nije mogla da podnese. Dok je otac govorio da je to sinovljev života, ne njen, ali ona to nije htela ni da čuje. Ma ne želim živog da ga vidim, znala je govoriti. Tako je i bilo. Taj se njihov sin jednom prilikom vozio na motoru sa drugom i nastradao. Nakon toga ta majka je došla kod mene u tuzi i žalosti. Ja sam joj rekao. Ti si ubila sina jedinca. Vidiš kako su jake tvoje misli. Rekla si da ga ne želiš živog, pa eto, to ti se i ostvarilo. Često puta ni roditelji ne znaju, ali za nas, njihovu decu, oni su u pravu i moramo ih apsolutno slušati, pa će onda biti blagoslovna nama. Nažalost, malo je onih koji roditelje poštuju kao svetinju. Ja sam mnogo stradao jer sam često osuđivao svog oca misleći da malo vremena provodi sa svojom decom. Te su moje misli isplanirale moj život i zbog njih sam mnogo stradao. Za vreme okupacije dva puta sam osuđiva na smrt. Pre nisam znao zbog čega, ali kada sam se otreznio video sam da sam ja taj koji je isplanirao svoj život. Isto tako, Očigledno je da se onima koji nose neiskazanu ljubav otvaraju svaka vrata i tamo na ratištima gde nema života i tamo gospod čudnim načinom čuva one koji imaju ljubav za roditelje, kako telesne, tako i duhovne. Vidite, kad bi mi takvi bili, ne bi stanje na zemlji bilo ovakvo. Sad moramo da se molimo, svi da se molimo i daće gospod snage i pomoći. Gospod je gospodar svih umova. On je silan i moćan da preobrazi svakog pojedinca da dođe sebi, jer ako ga gospod ne probudi, ko će, kada ga ni majka ni otac nisu uputili neispravan put. Ni u školi nije mogao naučiti ništa, sem da se u životu jede i pije. Ja sam još kao dete mnogo mislio o svetu. Još kao dete obraćao sam pažnju na misli, a vidim sad da sam ostario i još nisam dostigao onaj stepen koji sam dostigao kao dete, jer gospod sam prosvećuje decu. Još sam bio mali, ni u školu nisam pošao, a primetio sam da moje misli lutaju dok se druga dece igraju. To nije dobro, kažem ja sebi. Moram da budem tu, prisutan mislima, usredsređen samo na taj posao, ali uzalud. Misli su mi stalno bežale. Kao dete sam još razmišljao o svemu tome, pa sad vidim, ostario sam, a još nisam dostigao taj stepen. Zbog toga sam želeo da vidim kako su se osjećali sveti oci koji su za vreme života od crkve proslavljeni, a kasnije i na nebu. Kako su se oni osjećali za vreme života. Hvala Bogu da sam bio sa Rusima, pa sam mogao da čitam dela svetih otaca. Sveti Isak Sirin je nesravnjiv psiholog među svetim ocima. U njegovim spisima piše Čoveče, nemoj da daš svoju nutrašnji mir ni za šta novom svetu. Po svaku cenu sačuvaj svoju nutrašnji mir. Pomiri se sam sa sobom, pa će se sa tobom pomiriti i nebo i zemlja. Vidite kako su to duboke misli. Mnogo puta to ponavljam, ali nisam mogao ni do danas taj stepen dostići. Mi svi možemo biti dobri ako se sjedinimo sa izvorom života, sa Bogom, svim svojim srcem. On će nam dati snage da volimo i sebe i bližnje. Bez gospoda ni sebe ne možemo da volimo. Mnogi padaju često puta u očajanje i dižu se protiv svog života, oduzimaju sebi život, jer bez gospoda ne možemo ni sebe voleti, a kamo li rođene i bližnje ili čak neprijatelje. Sa njime možemo sve jer je on naša snaga i život. Svoje srce moramo nekome pokloniti i ako ga poklonimo nekome na zemaljskoj kugli, svi nas mogu povrediti. Mi svi tražimo beskonačnu i neizmenjivu ljubav, beskonačan mir. A ko nam to može dati? Ne mogu ni otac, ni majka, ni brat, ni sestra, svi nas oni mogu ostaviti, prezreti i odbaciti. Zašto? Zato što smo svi ograničeni i vremenom i prostorom i svi smo u borbi sa silama pod nebom koje nam stalno prljaju misli.